Senica u stagnaciji, da je Kubršnica opala za 20 cm, ali moramo da odbranimo one delove grada koje to nismo uspeli. Imamo malo većih problema sa nedostatkom vode. Javljaju se ljudi iz Aleksinca, javljaju se ljudi iz drugih delova Srbije. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem koji šalju pakete i vode i hrane i sanitarija. Imamo veliki problem u tim školima sa higijenskim uslovima, jer prosto u gradu nema vode, nema dovoljno cisterni. Nadamo se da će cisterne stići što pre. Moram da apelujem još jednom na građane, jer prosto pre nekoliko trenutaka su imali građana koji se nalazi na krovu zgrade, koji nije hteo da se evakuiše, pa su vatrogasci i policija odradili svoj posao. Njima se zahvaljujem u ovom trenutku. Škole neće raditi do daljeg, što je vama veoma bitna činjenica. Naravno, imamo samo dve cisterne u Smederevskoj Palanci, ni jedan grad koji se graniči sa nama naravno ne može da nam da, jer oni nemaju veliki broj cisterni, imaju samo po jednu ili dve cisterni, svi su ugroženi ovom poplavom i ko nije ugrožen, on strahuje za sebe. Dobili smo tri cisterne od vlade Vojvodine koje trebaju stići svakog trenutka. Veliki je problem sa nestašicom vode, jer na 60.000 stanovnika ne možete funkcionisati samo sa dve cisterne. Doneli smo odluku na štabu da zatražimo od ljudi koji se bave poljoprivredom cisterne njihove samo za tehničku vodu, kako bismo sve one otpadne vode sanirali koliko je to moguće. Situacija nije sjajna, podelili smo neki rad u smenama i moramo se boriti. Električne energije za sada ima, nema je u Selevcu i u Azanji, ali nadamo se da će to danas biti popravljeno. Najveći problem stanica broj 8, ako uspemo da priđemo, ako majstori budu uspeli da crpna stanica, ako majstori budu uspeli do nje da priđu u toku današnjeg dana i da priključe te pumpe koje smo, da priključe pumpe koje smo dobili iz Kragujevca, veliki nivo će vode izvući te pumpe i nadam se da ćemo moći da uključimo istok i da cela Smederevska Palanka se napreje. Najveći problem koji može eskalirati u epidemiološku katastrofu što se tiče bolnice Stefan Visoki, koliko god možemo svu raspoloživu vodu i tehničku i za piće šaljemo u bolnicu Stefan Visoki, za sada uspemo da prikrijemo taj problem i uspemo da ga održimo u nekim granicama normala, ali se nadamo kad nam budu stigle te tri cisterne da će biti mnogo bolje. Građani prosto ne razumeju da ne možemo, imamo samo pet pumpi, da ne možemo u svako dvorište odvesti pumpu. Građani prosto ne mogu da razumeju, ja ih razumijem, jer su u teškoj situaciji, da imamo samo dve cisterne za pijeću vodu i da one moraju kružiti da se ravnomerno nas rasporedi na celokupnoj teritoriji Smederevske Palanke, da ne može cisterna stojati u jednom mestu. Ja molim građane da budu solidarni. Dali smo nalog tržišnim inspektorima da obiđu radnje, pošto smo čuli da su povećane cene hleba i cene vode. To je stvarno katastrofa i tržišni inspektori su sada na terenu da provere te navode.